Pa ne miriše to uopšte loše. Pa kako će mirisa loše? Znaš šta sam sve stavio? Orade, brancine, malo škarpine, kozica, ma ja. To je beba, razumiješ? Ne razumijem se ja u ta vaša stvorenja, bola. Nema dokumene, mati, bola, ne napravi onaj japrak, razumiješ? A to kad ona napravi, to se okupi raje oko one kapije, razumiješ? Svi čekaju od ne bi nešto ostalo. Jel? Ja. A kako znaju šta kuva? Kako ne bi znala, bola, kad se japrak uzmiriše, bola, to... Iš. Japrak, jel? Japrak. Japrak, jel? Super. Mater bi ti bila sretna da vidi kako si kapulu izreza, ka nogom, seljačinu. Ajde ti, šmigol, kako se, ka, Luki, kada je to neka, eto, mudrost Luki izreza, kakav god izreži, skuha se, ajde. Ajde, muči, vidio sam te, režeš kao s dvi live ruke, ajde. Ajde, dobro, bolam. Majkim, ovo neće biti loše, uopšte ovo neće biti loše, majkim. Ovo će biti za prste poliza, za prste poliza. A ne znam što, Anđa ne skuha, bo, ono je žensko. Kakva Anđa ne bi mogla sačuvat dvije ovce nacrtane na zidu, razumiješ, kako li prude skuvat? Ajde. Da, prijatelj moj, trebalo bi to malo. Sad bi trebalo, kako stojimo s vremenom, aj? Što se tiče, ja mislim da je to pri kraju. Pa je li prošla ura? Pa jest, ima pol sata kako je prošla ura. Onda bi moralo biti gotovo. Di? Čekaj, aj. Šta hoće? A di su pijati? E, di se pijati? Pa jesi li mi rekao da stavim pijati? Treba ti reći sve, el? Pa nećemo kva tovar jesi. Pa ajde, sve zdariš odmah. Ajde, budala, pa nećemo ruka jesti iz loča. Možemo jedno fino ruča da se ne posvađamo. Stojiš kao drvo, razumiješ, radi nešto, ajde. Ćemo samo kaške ili ćemo nožove i viljuške sve? Ajde, izvalj, sve, ima i mesa, ima svega. Ajde, neću prljat, neš ti prati. Ajmo li, ajde. Sad ti prvi pro, he. Pogledaj srce, razumiješ? Čega, srce ribe, matere ti moje, da kako srce? Pogledaj. Treba nešto konkretno izvadbo, daj novu. Ajde, probaj prvo, aj. E, moj Bože, dragi, moj Bože. Ne može ovaj fišak lijep, razumiješ, ne valja onaj rezat možem. Ne, si se ljačina, baš si se ljačina. Ne, baš možem, a sad se ulijepi. Aj. Što ja volim ovako kad se ovo umoči u rukom, znaš? Volim ja malo to čak. Jel ti vrelo, a? Malo je vrelo, moraš puvat. Ispođi se sam, probaj i ti malo. Vrelo. Probaj i ti. Čekaj. To mora bit. San, razumiš? Nemoj ti ja ću opet, te bula. Vište moja Helena, sve on umislija da hoće pobjedit ka na tom natjecanju za najbolji brudet koji se održava ovdje u našemu mistu za dva dana. Pa kaj nema pametnijeg posla? Nema, to mu je sad najpametnije. Glavna nagrada ti je 10.000 kuna. Aha, tu smo dakle. tamo gdje su šoldi, tu je joke. A kaj će bit s Memom? Mislim, pa nije vrak da Memo je počel kuhat. Memo, ma šta će Memo? Memo ne zna li čevap ispržit, molim te, on njemu potrčko, on je njemu mali od kuži. Ali lijepi su par, morate priznat, šefice. Diva, ne daj Bože da ti oni kuvaju, ne daj Bože, umrli bi ogladi. Rodice, moja najdraža, zna sam da si to ti. Zna sam. Majko sveta. Kad su mi rekli da ti ovdje radiš, kad su te opisali, ja sam znao da su to ti, rodice. Čekaj, ma otkud si se ti stvoril tu? Čekaj, koji ti ovi, ja? Joj, Bože, šefice, ne pitajte me, molim vas. Ljubim ruke, gospođo. Dopustite neka se predstavim. Grgo Cibeša, rođak od ove moje najdraže i najcijenjenije rodice. Ajme, a ovo ti je rođak, je li? Da, to mi je rođak. Je li? A pa baš mi je drago da sam vas upoznala. I meni je izuzetno drago i čast. Je, ma samo vi. Dobro, kaj ti radiš tu? Potpuno slučajno sam došao, razumiš, tražim na avanturu, mislim. Da, slučajno, pa kak si mene onda pronašao? Vidi, došla sam na otok, tražio sam hotel i to je to, gospod. Slučajno, ha? Najslučajnije. Baš mi je drago. Šta se ti sad odmah na čovjeka tu dereš, ispituješ ga, nešto tek je došao? Meni je baš drago da sam vas upoznala. Hoćete nešto, kavicu, bevandicu, tako? Tradicionalna dalmatinska gostoljubivost, gospođo, pa toga na svitu nema. Imamo li za mezit? Pa samo izvolite. Pa vi, šefice, ja vas ne razumijem. Neko vam ljubi ruku i odmah padate u nese, sa svakim. Stvarno, ne zna di sam ga zajedno.
Šta, nemam pojma, nijak gdje si ga zajebo, samo znam da si ga zajebo. Aj mi ponovi još 5 puta, razumiješ? Šta ću ja umrijem u mraku i neznanju ako mi ti ne ponoviš 10 puta? Aj 10, pa ja si sam rekao. Pa reka sam, pa šta, ne moraš ponavljati 100 puta? Ti sad malo ljutiš nešto iz toga da je... A šta ću sad? Za 2 dana je takmičenje u Brodetu, ja ovi mogu samo štakore naraniti. Pa možda ima neko takmičenje u hranjenju štakora, razumiješ, pa se prijavljaju. Ne zajebavaš, si stvarno triskujem, razumiješ? Čičko, bezobrazan kao pas. Što, brate, ne nađeš nekog da te poduči nešto? Nek te nauči, bo, plati. Ma ima jednog ja u Vodicama, on je prvak u Brodetu, razumiješ? On ga ne bi zvara, džebi se ruku izgriza. Što, pa šta je napravio pa ga ne... Ma goni ga, on bi zajeba i sebe i drugoga i sve bi zajeba. Životinja je to, eh? Ko ti je ta? A ko je, familija, ko je? Pa familija, pa zato se vi tako volite, jel? Šta ti ne znaš neku ribu skuva? Kako ću, bolan, ja znat ribu skuva, pa ja ako znam ove bosanske ovo sarma doma, razumiješ, pita, evo, gdje ću ja Brudet, bolan, nisam vidio Brudet u... Pa vidim da nisi vidio. Gledao ove morske pse samo preko ovog Discoverija, evo. Jel? A ja, nego, ona, što, Anđu ne pitaš, malo ona nekog. Anđa? Ja. Sad se sitio. Uđi. Ko je Luigi, bro? Ko je? Šta te brige, ko je? To sam li ja neki, jel? Pa ne neko onda i mene poduči malo nešto. Gospođo, Afrika. Šta god morate zamisliti na ovome svitu da je lipo, sve vam je stavljeno u Afriku. Majke te mile, ma nemojte, ba vi ste svjetski čovjek kad ste bili tamo, je? Na globusu pokažite prstom, ja sam tamo bio. Ma ne mogu vjerovati. Osim na polovima, znate, tamo je malo ladno. Je, malo ne bi ni ja išla, bože, sad čuje ledeno, je tamo samo pingvini daju gore dole. Da, pitajte vi njega, šefice, koliko je djece posijalo na tim svojim putovanjima. A imate djece, jel? A čujte, par komada bi se našlo, ali znate, to vam je ljubav, razumijete, nisam ja kriv što je posljedica ljubavi dite. Kad sam ja to shvatio, već ih je bilo 7-8. A pitajte ga koliko je tjeralica raspisano za njim po tim svim zemljama u kojima je bil. Ajme, meni šorpa, nemojte mi reći da toga došlo je. Gospođo moja, evo na primjer u Kolumbiji, nisu mi, zamislite, dali da iznese neke čajeve. Ma ne bi čovjek virovao, Kakvi su to bili čajevi i nisu bili samo u Kolumbiji. Ma vidite, problem današnjega svita, kad se gleda ovako u globalu, razumijete. Problem je što bližnji nikako ne more razumjeti svoga bližnjega. I onda dođe do tog trvenja i sve ode, mislim. Mene isto niko ne razumije. Anđel, imaš ti još onog Luigija broj telefona? Ma šta ti dereš kanika babetina? Ajde, nemoj sad zajebava, nego mi daj broj telefona, aj. A čekaj, došao nam je gost ovod, evo. Gospodin Grgo, to je inače Heleni rođak. Grgo, drago mi je. Dobar dan, daj mi, molim te, broj telefona, aj. Okej, nemam broj telefona, moj se sad će niti mederace pri čovjekom. Čovjek je umra, ima 2 godine, ja sam bila na sprovodu. Luigi umra. Umra je Luigi, Ajme, majko moja, ko će mi sad skuva Brudeti? Ja se ispričavam što upadam ovako, ali ja vam činim najbolji Brudet u ovome dijelu svijeta. Moli, ti znaš kuvat? Znam 2 finte ovako, za prste polizati. Ma joke, boj, to je svjetski čovjek, ma nema šta taj ne zna. Da, ali ja mislim da mu se jako žuri, znate. A i preskup je za vas. Ma bože, sačuvaj. Prvo nisam skup, a drugo imam vremena koliko treba. Ma tebe je svet, Ilija, sam posla. Aj sa mnom, aj. Gospođo, sužajte, vidimo se ovdje. Evo što je. Memo, spašeni smo Memo. Šta je, došao nam Luigi, je? Neće Luigi nikad doći, ali je došao Grgo. Grgo. A, Memo, drago mi. Haj, zvoli sjedi. Grgo ti je moj kuva, Brudete po cilome svitu, znaš? I ja samo Brudete, razumiš? Šta je, znaš, i pitaj, sarmaj, dolmaj, sve. Ne. Ništa onda. Slušaj me, Grgo. Za 2 dana odi ti je takmičenje u kuvanju ovoga Brudeta. Jel? A nagrada je 2000 kuna. Čekaj, samo 2000? Sad slušaj, 1000 kuna damo tebi, a 1000 kuna ćemo nas kusura ja i Memo, šta kažeš? A? Bože, a jesam ja u tom timu? Jesi, muči malo da govorim. Vidi, oblažio. Dakle, jel možeš ti to, jel ćeš pristati na to? A, 1000 kuna, dobro, A, šta kažeš? Čekaj, šta će ja raditi u tom timu? Ti ćeš pomagat čovjeku i ne znaćeš kapulu, aj. Na 4, razumiš, na 4 i svaku na isto. A znam, a zašto mene vazda bola luk zapadne, da plaćem ovdje, bled? Slušaj me,
Trebalo bi malo, znaš, ovo sad uzmeš ovo pa nešto kuvaj, malo treniraš. Može, ali gledaj gazda, samo neka sam ja presvučao nešto komotnije, razumiš, da se ne šporka. Ma samo se ti raskomodaj, nema problema, za 10 minuta budi tu u kužini. Jel? Točnost i preciznost mi je srednje ime. E. Evo me za 10 minuta. Bravo Grgo, bravo Grgo. E. Što mu je veliko srednje ime, jel ne? E. Šta ti fali? Pa ništa, prijatelji moji. A zašto ja uvijek luk režem? A di je luk? Di je kapula? Pa bit će, sve ću ja pripremiti. Pa bit će, ajde režem, sad te reći. Hoću, majke moje. Naprijed. O, moja umiljena rođaka, di si? Kaj si ti to opet smislil? Kako to misliš? Dobro ti znaš na kaj ja mislim. Svaki put kad se pojaviš napraviš nekakvu pizdariju. Pa neću sad zbog tebe izgubit posao. Hvala, ne možeš me uvrijediti ni da hoćeš, razumiš? A osim toga ja sam ti ovdje samo u prolazu. A da? U kakvom si ti to prolazu? Idem u New Delhi, razumiš? A poslije toga samo nebo znam. A dobro, zakaj već nisi tamak, imaš kartu? Zato jer nemaš ovdje, razumiš? Treba prvo skupi novce, onda idemo dalje. Pa si meni došao muljat po životu. Ma ne boj se, pobjedit ću na ovome takmičenju za najbolji brudet, uzmem novce, idem ča. Baš ste se našli, da. Ko? Pa ti Joško. Kako to misliš? Ta kak ti velim, buš vidal. Eno ti je fazan ušao u hotel. Di? Hodnik on je desno išla. Stvar? Ajde. Samo sitnica i zove policiju! Samo ti zove koga oš. Dobro, crni memo. Šta ti je to sve, a? Šta je? Namirnice do kuhara ovog vam. O, majke ti, kada će kuha za cijelo mist? Ne znam ja šta će, ja samo kažem da je japrak bolji. Ajde, molim te, ne baljezgaj, čovjek zna šta radi. Znam šta radi, ali ništa ne radi sam, nego ajde ti memo, izreži luk, neću tura pa ga onda u sitni ga fino, u sitni. Pa ja, kakva je pizzazla fraja, ne mogu da vjerujem. Ajde, pa tako i rade pravi. Nemoj mu slučajno davat novce. Slučajno. Kak je novac? Kome će ja dat to? Pa ja ne znam kako novac izgleda. Pa ja njemu jedino mogu dat bubreg. Eto kako me ovi plaćaju. Ajde, prestani više kukat i nose u kužinu. Aj u kužinu. Znači tako nose mi u kužinu. Šefice, da slučajno niste pali na njegov šarm. Na Memin? Ajde, molim te, on ima šarma isto kao i guma od traktora. Ma ne na Memin, nego na Grgin. Peona, pa šta ti stalo napadaš bidnoga Grgu? Grga, ovo Grga, ono, kada ti nije rođak, kada ti je neki susjed? Nažalost mi je rođak, da, ali kogod se našao u njegovoj blizini, požalio je. Majde, ja nisam, a meni je čovjek skroz na svom mjestu. Ma on je razbacan po svuda, samo nije na mjestu. Svako od rodbine kogod čuje samo da je on blizu, pakiraju odmah stvari i bježe glavom bez obzira da ga ne moraju sresti. Ma daj, ajde ti preuveličavaš. Ma be, šta je on napravio? Šta je napravio? Šefice, ništa ja ne preuveličavam. On di god dođe uvijek neke zezne. Ma daj, molim te, ajde zovi Joku pa ga pitaj, neka ti on reče nešto o tome. E, toga se i bojim, da. Samo nemojte poslije reći da vas nisam upozorila. Dobro, aj pust me sad neka dovrši novi posao. Bar malo vremena za sebe da ima. Dakle, prema hrani se treba odnositi kako? Kao? Sa poštovanjem. Tako je, zašto? Zato što je kuvanje proces koji zahtijeva šta? Temperaturu. I koncentraciju, razumiš? Sol. Da, sol. Daj, sol. Sol, mo... evo je. Morska. Sol. Kap, razumiš? Ovako. Gospodo, za 10 minuta imamo gozbu dostojnu bogova sa Olimpa. Koga? Ne veze. Slušaj me. Ja idem pišat. Ti pripazi na ovo, a ti ne diraj ništa. Kako ja ništa? Ti se ništa, razumiješ, ti se samo olakšaj, sve će biti kako si ostavio. Samo ti ga, jel? Daj vidi, valja šta. Trubaj. Aj ti, gospe, kako ga je skuvao. Šta je, ne valja, a? Pa mrtvi bi ga izili, digli bi se probao. Daj da probam, ja. Daj da probam, majke. Ali ovo ipak je japrak bolji. A jesu se, jesu se, samo japrak. Ovo je kako je fino. Ti bi kamen izdjel da možeš, aj. Aj, ne možeš vidjeti. Čak ti sve ide.
gospodine premijeru, je li? Pa, a dobro ste čuli, dobro ste čuli, imamo najbolje brodete u cijeloj Hrvatskoj, je li? Nema problema, nema problema, samo mi recite hoćete dovoljiti ministre, tako da, mislim, bitno mi je samo da znam koliko ću porcija pripremili. Koliko vas ima, 10, 15? Hoće ja preka da im ja. Nemoj se muči. Molim, a dolaze i oni, odlično, odlično. Na koga ćemo mi toga, razumite? Ja, ma molim vas, ja ću se osobno potruditi da ministar financija dobije najbolji brodet, posebnu porciju, e. Normalno, e, hvala lipa, hvala. Pozdravite suprugu, uzdravlje, e, adio. Šta je, hoće doći? Ma dolazi, pa cijela vlada dolazi. Pa cijela vlada, razumiješ, svi ministri. Pa je li tebi jasno da smo mi destinacija numero uno u Hrvatskoj sada postali? E, pa kad smo već postali numero uno, kad će meni plaća numero uno? Pa dobro, evo, šta da ti sad čovjek kaže? Evo, kažem lipo, watch my lips, cijela vlada dolazi, premijer dolazi, ministri dolaze. I ti mene sad se ljačino pitaš za plaću u ovom povijesnom trenutku. Ma stvarno si, ajde, stvarno si govorio. Stvarno si ti, ti si stvarno u pravu, Macolo. Ti si zaista u pravu. U stvari, meni je veliko zadovoljstvo što ja mogu raditi ovdje s tobom. Pa ako treba, evo Macola, zaista ja se odričem svih plaća, radit ću godinu dana za tebe džaba. Džaba? Šta je džaba? Džaba, znači neš me ništa plaća, znači ništa me ne moraš plaća. Ti nemaš pojma koju si ti meni čast učinio kad si me doveo ovdje, kad si me uhvatio. Kad si mi dao posao bolan u ruke. Zaista to tako mislim. Hvala ti Macola na svemu. Ti si mene bolan od pakla droge, od... Hvala ti. Hvala ti, Boga mi ti hvala. Zaista, hvala ti do neba. Ja, meni je mislim malo trebalo vremena da ja shvatim, razumiješ, neke stvari. Ali ja sad kad sam shvatio... Sve ti je oprošteno. Sve je oprošteno. Neću više nikad pitat za plaću. Budem, neću, vjerujem, jer to. Ti si najbolji čovjek od ja. Dobro je, sve oprošteno ti sve. Samo što nije gotovo, evo malo limuna i gotovo je. Tako, treba, samo udarnički, razumiš? Oni srneći ragušta ste naručili, gotove za 5 minuti, nema problema. Dobro, ne mora biti priča, razumiš? Samo ti njega napravi kako Bog zapovijed. Nema greške, gazda, nema greške. Slušaj, sutra dolazi ovdje hrvatski premijer i svi ministri hrvatske vlade. Razumim. Svi hoće prova Macolin čuveni brodet. Gazda, učinit ću brudet, poišće ruke do lakta, nemate nikakvih problema. E, nakuvaj ga, nakuvaj, ne usfali, znaš. I sutra ima da se o tome raspravlja u Hrvatskom saboru. Da, u saboru. E. Napisat će udžbenike za školu, gazda, udžbenike. Tako je. Nego ovaj, ja trebam tebi dati neku plaću. Nemojte me vriđati, gazda. Ovo ste sad rekli nikad više. Molim vas, nemojte me vriđati. Meni je došao glas neba, gazda, da od vas ne smijem uzest njanci za duvan. E. Jedino tako mogu u raj. Tako je. Bravo. Mim, moram ti ovo reći. Meni je velika čast i zadovoljstvo što sam uopće s tobom i ti si radnik kakvog jedan gazda može samo zamisliti. Memo, svaka ti čast. Ma daj, molim te, pa ja radim samo svoj posao onoliko koliko mu najbolje mogu. Nemoj ti meni bi lažno skroman, razumiš? Ja vidim da je mene tebe samo nebo poslalo, je tebe odi, razumiš, da budeš u mom hotelu. Ma dobro, ja sam nekako morao ovdje doći, to je sudbina valjda tako. Nemoj, Memo, tebe da nema, tebe bi trebalo izmisliti. Evo. Ja, daj, nemoj. Daj, molim te da ti poljubim ruku. Nemoj, ma daj, bježi, Macolova, bježi. Daj da ti, mora to biti tako. Nemoj mi, Memo. Daj da poljubim ruku, svaka ti čast. Evo, pa ja evo, poštovanje, evo. Ne mogu da vjerujem da se to dešava. I nije sve gotovo. Ima nešto specijalno imam za tebe. Jel, šta? Ništa, malo skromno nešto, ali
veselit ćete. Evo. A, evo si Memo, ti moj. Meni spremio stvari da me otpeljaš. Nije, Memo moj, evo ti plaća. Evo. Šta je, pa koliko ovdje ima? Pa ima neki 150, 160 iljada. Čekaj, je li ovo sve za mene? Sve za tebe, moj Memo, ti si to zaslužio i svaka tebi čast. Evo. Jebote, patak sada skinimo gdje dođe se palju. Pa šta? Dobro, ne moraš u... Pa, jak ne mogu da gledam sve, pa... Eli... Sve si ti zaslužio to. Hvala ti što si mi uštidio ovoliku lovu. E. Ja bi vam sve propio preko su... Šta misliš, Helena, kako je prošlo, a? Pa ja mislim da su pobjedili. Kajeda je, ali Grga faka dobro kuha. A je li sad Grga dobro kuha, sad ga hvališ i ti, a? Pa nije da ga sad hvalim, to stvarno ne mogu reći, dobro kuha. Ali ja se pitam kaj će biti poslije. Ah, ništa što će biti, okej će mu tako i kunicu i to ti je to, e. Mhm, da. Mm-hmm. A ništa, evo, sad ću ja baš nazva da vidim ima li koga na pjaci, pa će nam nire šta ima, e. E, sad ćemo vidite. Alo! E, jesam. A šta je? Šime, si? Kad se neko javilo na govornici? Ha, bože moj, pa dovoljite, uvijek nekoga ima, ovo ti je ubogi Šime. E, Šime moje, si bija na natjecanju ovo za ovi najbolji brujet, a? E, pa ko je pobjedija? Ma nemoj mi reći. Ajde, hvala ti puno, e. E, ajde, bog, bog moj Šime, aj. I Joke pobjedija. Pa jesam ti rekao? Ko, pa ne mogu da... Jesi ti vidio kako smo mi njuzi? Kako oni umaču, on umaču? Hvala, meni je moj želudac govorio, prijatelji moji, da će se to desiti. Ma ne samo tvoj, nego evo cilog žirija. Želudac govorio da je to to, e. Hvala, ima sad da posao procvjeta. Para, sve gađe. Šta je tebi? Ma mi smo veći od Pariza, mi smo bolji od Hiltona, razumiješ? Haki, ma to će par ovako kapa kaj špi. Centar ajde. Svijeta smo. A znaš šta ću ti ja reći? Ma ja sam to Sanja. Ko? E? Ja sam isto Sanja, sličan san, ma vidiš ti to se sve ostvari, ostvari. Jo, majko, bro. Ne mogu da... Slušaj. Šta je? Di je kuverta? Tu je. Evo je, evo si me sad pripa bez veze, zato što si me pripa bez veze. Što, otko sam i ja znao, sakrio da neko nema zna, evo tačno ima 1000 kuna. Šta si rekao? Rekao ima tačno 1000 kuna unutra. Nemoj mi samo reći, molim te da si sad rekao 1000 kuna. Nisam ja rekao 1000, ba ja ti kažem da ima 1000 kuna. 1000 i on uzeo sebe, a 1000 ide nama, evo. Pa Memo, nedjelju ti jebem, pa znaš koja je bila nagrada? Koja je bila nagrada? Bola bila 2000 nagrada, šta me zezaš? Pa tebi stvarno mozak kao zrno graška, razumiješ? Pa 10.000 je bila nagrada! Kako 10.000? Jesi ti meni samo rekao fino da ne više 10.000 nego da je 2.000? Od sam ja mogao znati da su oni spustili nagradni fond, otkud? Pa dobro, zašto si mu dao kovertu? Zašto si mu dao tu kovertu? Čuj, zašto sam ja dao kovertu? Zašto si ti bio gore na Bini? I čovjek mi došao kaže daj mi da uzme svoj dio. Ja rekao pošten čovjek ti ga doveo. Ja mu dam kovertu, on uzme sve pare, ja pogledam poslije 1000 unutra. Dobra je muć, gdje je on sad, gdje? Pa gdje? Eno ga na rivi, kaže odi sraju. Te bala riva. Pa čekaj, da ja sebi uzmem svoj dio odmah, jel da joke? Što se ovako iskiram bez veze, majko draga, kako ti uvijek, Volan, optužuješ mene za stvari koje ti, Volan, zezneš? Dobro, mučitelj, samo da mi je zna kako iznija sve stvari iz hotela. Aj, kako iznija sve stvari iz hotela, jest to teško. Ovdje ljudi mogu slona iznijeti da ga mi ne vidimo. Slušaj, jel ti malo ladno ovdje, a? Malo si blizu smrti kad tako pričaš, znaš? Dobro, da pusti ti te svoje prijetnje, nego reci ti meni šta je sa mojim dijelom 500 kuna? Pa neš ni lipe dobi, razumiješ? Lipe neš dobit, jel ću ti s tim sprovod plaćati se satra ko konja sad?
Šta je sad ja kriv, Bolan, što je tebe čovjek zajebao? Mene, jel? Pa nije on mene zajeba, nego je tebe zajeba, majmone. Mene? Mene, pa jesam ja sve predložio, Bolan, što sam predložio. Ma nemoj, vidiš kako ti okrineš uvijek priznosno, pa ti sebe čuješ o što ti govoriš. Jer ti sebe čuješ. Hajde jednom bar u životu priznaj za nešto kad ti zajebeš i da se iskupiš. I da kažeš, jesam, ja sam zajebao, ja sam kriv, jel? Ja kriv? Normalno da si ti kriv. Pa šta sam ja kriv, sunce ti tvoje, aj. Aj, saš vid, pošto Musa jarca dere. Šta ćeš ti meni govor, ba, dosta više ja tebe trpim, ba, ti normalna, bolna, pa dobro, prizna jedno da si krivi, majko. Dobro, šta si nagal, aj, si. Pa normalno sam nagal, jedno da ti nešto govoriš. Pa nisam rekla, ajde, molim vas. E, lijepo da si ti došla. Aj, ja. Super si nam dovela goste. Jes. Nisam ja nikog dovela. Ma nemoj, nego je paj svemirskog broda, šta? Lijepo sam Anđi rekla da ne bi bilo pametno da ga prima u goste. Anđi si rekla. Anđi si ti rekla. Pa Anđi da kažeš da u moru raste morska štrukla, ona bi virovala, razumiješ? Meni si trebala reći. Da, da, kad ste bili oduševljeni s tim da vam napravi brudet za ono natjecanje. A i da sam vam rekla neke, onda bi me poslali k vragu. Sad po tome ispada sam ja luđak, jel je to još reći? Ma ne ispada da ste vi luđak i nemojte se ljutit na mene jer ja imam rješenje. Kakvo rješenje? Da možda ne znaš gdje živi. Ne znam ja gdje on živi. On nigdje ne živi, on samo hoda po svijetu i vara ljude. Ali... Ali šta, Muhammed Ali, šta? Imam njegovu putovnicu. O, zabole njega za putovnicu, razumije, on ima 10.000 kuna. 9! Ne, ne, on ima kartu za Indiju i treba mu putovnica, a datum polaska je za 2 dana. Kladim se da će se vratit. Pa mi živimo... Sad ćemo vidjeti. Nema džaba, mi čekamo, neće on doći sigurno. A ti si kao posla svu pamet svijeta, pa znaš sve, jel? Ej, da se. Ja sigurno neće sad zalomio i zaspao. Aj, gospe, ti ga možeš sad stvarno... A mogu sad zato što sam u pravu, znam, fakat, 100% je zaspao. Daj me, molim te, podsjeti, zašto sam ja tebe uopće zaposlio, aj. Da te podsjetim? E. Zato što nisi mogao naći nikog drugog, zato što zna cijelo Ostrvo kakav si ti čovjek, neće niko da radi kod tebe, zato samo ne znam kako si Memu uspio uloviti, tako i fol. Ma šta ti fali, aj reci šta ti fali. Imaš spizu svaki dan, imaš krov nad glavom, sve džabe. Kako ti uvijek okreneš priču na svoje, molim, kako? Di je ovo od onog sna što sam ga ja sanja? E, di je ovo od onog sna što sam ja sanja? Evo ga, Joško, Joško, evo ga, evo ga. Evo ga, ajde, prso, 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 prso. Kriva ti je pisma, prijatelju. Uđi, uđi sa. Skužajte, malo sam se zadržao s nekim curama na rivi. Jeli, jeli. To bi ti ja možda i povjerovao, da nisi sve stvari uzeo sa sobom. A je to bit će neka greška, razumijete? Pa jeli. Kažem, kriva ti je pisma potpuno. Nema problema, kada dogovorit ćemo se. Recite koju bi vi htjeli čuti. Ja znam, veliki repertoar. Dobro, dobro, pjevat ćeš ti i nama, jel da, ja znam. Memo, zaključaj vrata. To je nesporazum, nemojte zaključavati, stvarno je nesporazum. Jeli? E? Kriva je pisma. Ha, nema problema, recite koju bi tili čut, dajte mi prva tri pa ćemo otpivati. Memo, recimo. E, moj galebe. Može, evo. Li, pivaj sad, ajde, pivaj. Voli je, lipo li je. Lijepo će ti biti.